Sada već više od 20 godina su sa nama u Beogradu. Kažu, statistike, najslušaniji radio, Naksi radio. Opusti se, uživaj. Nekako su to reči koje često čujemo u užurbanom ritmu grada, u našoj nervozi, u našim lutanjima. Pa, dakle, bude nam bolje kada čujemo neke lepe tonove upravo sa ove radio stanice. Mi ćemo govoriti o spoju muzike, romantike, zaboravljenih nekih vrednosti i svega onoga, rekli bismo, što emituje Naksi radio. Dejana Vramović, koji je voditelj ovog radija, sa mnom u studiju emisije za Beograd. Dobrodošao. Zdravo, hvala, bolje te našao. Koliko sada? 20 i koliko? Dve, Dve. 29. novembra, A sad ste 23. punoletni po američkim Po svim standardima. standardima, znači, sad odgovaramo za svoje postupke. Kada punite 23 godine? 29. novembra, dan Da. bivše republike. A, Tako, da, to porez. simbolični su vam ti datumi. Jeste to izabrali da 29. bude ili zaista 29. nekako bio dan Zaista Božić? smo izabrali. Aha, dobro, dobro, dobro. Kako je na Naksi radiju? Vredno Savršeno, radiš? hvala. Pa, dobro, neki bi rekli da ono kao opušteno radim, ali ja sam stvarno vredan. Pogotovo ovako kad su praznici, onda moram nešto. Ja ne volim praznik, jedini sam možda u Srbiji radnik koji ne voli praznik, jer moram Ima da... ih još, volim. Jel da? Eto. Kako kad, da. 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 Ali eto, volim recimo praznik je za mene. Evo sad kad završim ovo, idem da čujem novu pesmu koju mi je poslao Đole Balašević, u stvari staru pesmu, oprosti mi Katrin, u novom nekom Aranžmanu. izdanju, aranžmanu, jeste. Mi imamo ekskluzivno sve te Bravo. neke nove stvari od Đoleta Balaševića sa kojim se onako redovno čujem i ponosan sam se izuzetno na to, pa jedva čekam da završim ovaj razgovor. Ajde, o čemu pričam? Ajde, ajde, ajde. Dakle, gajite prijateljstvo, imate poverenje ljudi poput Đorđe Balaševića koji nekako nije sklon Tako je. takvoj vrsti saradnje sa mnom. Tako je i jedini smo sa kojima komunicira u tom nekom smislu. Radio, da. Bio je jednom na jednoj televiziji i to moram opet da se pohvalim da je to donekle moja zasluga, ali nije to toliko bitno koliko jeste bitno da jeste poverenje veliko Naksi radio, odnosno prema Naksi radio od svih tih ljudi koji čije pesme emitujemo, koji dolaze u emisiju Mojih 50, pa se tu malo otvore, pa tu malo pričaju o toj romantici, o tim pesmama koje vole, zašto ih vole, kako su to nešto. Ranije kad su bili mali, ulazili u tu muziku, kako su je zavoleli. Prosto jedna Naksi radio otprilike stanica, radio stanica emocije. Da. To je glavna stvar. I vaša slušanost dokazuje da zapravo emocije su još uvek u modi. Tako Samo je. Nas je neko usput prevario da ih ne pokazujemo dovoljno, da ih zakopamo, da ih stavimo u stranu, ali dakle vi vraćate romantiku na velika vrata. To je potpuno tačno ili delimično tačno u smislu nije nam niko to zakopao, nego smo mi to sami, autocenzura neka, nešto pa se... Pa negde smo čuli, negde tako nam je. Se neko okolo tako ponašao. Tako je, ne znam, da. Loše je, pa ne znam, nije vreme za ljubav, nije vreme za romantiku, uvek je vreme za romantiku, za ljubav. Recimo moja emisija Dodir noći, koja ide svakog radnog dana uveče od 9 do ponoći. Već, evo, 9. rođendan smo proslavili 31. marta i to ima uvek slušanost. Uvek ima ljudi koji komentarišu to na Facebook stranici Dodir noći Naksi radio i vidim da tu ima apsolutno veliki broj tih romantičnih ljudi, žena naročito, mada ima i momaka. To je meni onako lepo iznenađenje kad neko mi napiše poruku u inbox da pustim tu pesmu i da kažem to i toj devojci, to i to. Znači ja prenosim i takve poruke, ne ono u smislu želje, čestitke i... Izvini što te prekidam, tako su nekad funkcionisali Tako je. Radiji, odnosno Tako je. Radio stanice. Radio sam ja i ono vreme kad smo dobijali pisma, te neke željoteke, tako se to zvalo tad, pa onda stigne pismo, pa onda sačekaju, sad je malo brža varijanta, mada opet ne ispunjavamo mi to odmah muzičke želje, nego ima tu, čeka se red neki, pa se tu unapred spremaju liste pesama, znači sve bude profesionalno, da sve bude mislim, s naše strane profesionalno, ali tamo kad se sluša, to je leže. Istina, evo. Rekao sam ti da gonim samo istinu i ništa osim istinu. Znači, tamo kad se sluša, to je ležerno, to je opušteno. Opusti se i uživaj naš slogan, znači, nema greške. I šta kažu tvoja zapažanja? Jesu li ljudi u Beogradu u većoj meri romantični ili ne? Dakle, kojih ljudi je više? Ja mislim da je više divnih i romantičnih ljudi. Ali su se sakrili negde. Tako je. I to je ta autocenzura ili već kako to da se nazove, nemam pojma, ali pobegli su malo. Naravno i ta materijalna situacija diktira mnogo toga u životu i ne osjeća se dobro čovek koji nema za te neke osnovne potrebe. Naravno ne može ni da razmišlja o romantici, ali opet i tu se događa
ono, nemam ništa, ali ne znam, volim nekoga i dajem sve za njega, dajem i to što nemam za njega. Znači, ima mnogo više tih ljudi koji su romantični, s tim što ovi drugi dolaze lakše u prvi plan, jer se oni onako malo nešto laktaju i bučniji su, glasniji su. I kako kažu, neka čudna vremena, neki čudni ljudi jeste, s tim što možda smo i prošli ta neka najgora i najčudnija vremena, sad je nešto relativno normalno, pa hajde ostale onda... Ostale posledice. Ima i toga, ima i toga. Da. Posledice, ali opet uvek je vreme i uvek će biti za dobru pesmu, dobar stih, ne znam, za lep odnos prema ljudima, za osmeh. Znači, dovoljan je i taj samo osmeh i lepa reč, lepim tonom, onako da se kaže i nekome ulepšaš dan ili večer ili malo više dana i večeri. Ti ulepšavaš Beograđanima atmosferu, osjećanja, pogled na svet uz dve emisije. I Mojih 50, ovo je nekako emisija koja je takođe vratila neke stare muzičke želje i opet dakle osvrt ka romantici i ka dobroj vibraciji. Misliš Dodir noći vraća muzičke želje? Još samo jednu... Dobro, da, ali kažem, muzičke želje poznatih ljudi također koji gostuju u Mojih 50. To da, u stvari, to jesu na neki način... I oni pokažu neku svoju stranu koju nismo znali do sada kroz tvoju emisiju. To je jedna od najvažnijih stvari u vezi s tom emisijom, jer ti si došla u tu emisiju i ispričala si nešto što, recimo, ne bi možda u nekom drugom mediju ili na nekom drugom mestu, ali uz određenu pesmu ti... Setiš se neke emocije koje si doživjela uz nju, neke osobe uz koju si doživljavala tu pesmu i to je to. Samo bih još da ti, da Anja više ispravim, znaš ti to, nego si tako najavila, da Beograđani slušaju. Sluša to cela Srbija plus ceo svet. Da, da, da. Pošto mi imamo naksi nacional. Ali kao govorimo o Beogradu i romantici trenutno, pa sam zato rekla. Ipak je emisija za Beograd. Da, da. Putem interneta i putem različitih, kako da kažem, antena. Tako, imamo na FM-u 30 radio stanica u Srbiji koje reemituju naš program, moje obe emisije idu na svim tim radiostanicama u Srbiji, to mi zovemo Naksi Nacional, tako da može na radio obično se sluša od Subotice do Vranja, ne samo u Beograd, tako da ceo svet otprilike činimo romantičnijim. Koliko dugo ti radiš na Naksi Radio? 27. novembra ja slavim godišnicu, dva dana pred rođendan i 10. je ovog godina. A, dobro, ti si na pola. Da, od 22. godine smo napunili, radio je napunio prošle godine, sad je znači 23. Promenit ćemo onaj džingl. Dobro, to smo koristili kao jedan lep kog se sećamo, 20. rođendana i lepih uspomena. Kako negde pomoći ljudima, Beograđanima i šire da se vrate sebi? Šta bi ti mogao da kažeš kao novinar, voditelj, kao čovek koga slušamo iz radija, ono, mali ljudi u radiju, jel? Da. Koje zamišljamo. Kako bi mogao da im pomogaš? Pa znaš kako, ja imam jednog kolegu imenjaka, Dejana, koji preslušava te emisije i onako gleda da li će biti nekih grešaka, pa ne znam, te pesme, da li sam dobro složio ili nisam i tako dalje. I onda mi on svaki dan, ili makar redovno, kaže ti treba u stvari da se baviš life coachingom, kao to što pričaš. To je u stvari to. E, apropo toga, ja svako večer kažem nešto, ne mudrujem sad onako prenaglašeno, niti želim to da radim, nego govorim ono što ja mislim o životu, o ljubavi, o pesmama, o tim stihovima. Svaki taj neki stih, svaka ta neka pesma ima svoju neku priču. Uglavnom su onako dublje malo, ima i površnih onako tralala, ali uglavnom ima tu šta da se prokomentariše i onda ja uz to prokomentarišem šta ja mislim o toj nekoj ljubavi koja se desila u toj nekoj pesmi i onda ti neki ljudi koji to slušaju prihvate to kao da ili prihvate to kao pa razmislio bih ili razmislila bih još malo o tome, možda to nije iz mog ugla tako, ali u svakom slučaju moje mišljenje je da je ljubav osnova svega, osnova sveta i da nikad ne treba bežati od nje, bez obzira na to što smo povređeni bili x puta i bit ćemo verovatno opet ili nećemo, ali jesmo, većina nas jeste. I od toga ne treba apsolutno bežati jer ne postoji ništa lepše nego taj osjećaj onih takozvanih leptirića u stomaku. Njih ako izbegavate po životu, onda kao da niste ni žive. Da. Tako da, apsolutno romantika, apsolutno ljubav sa sve tim pratećim pojavama, nus pojavama koje donosi, ali šta ćemo, ništa nije savršeno, nismo mi savršeni, niti život
niti je život savršen i onda definitivno treba se upustiti u tu avanturu. Biti hrabar, jel? Tako je. Ljubav treba hrabrost. To je hrabrost, ali i ludost. Volimo da slušamo neke lepe pesme Beograda. Kiki Lesandrić i Piloti su svakako simbol ovog grada. Evo, dakle, danas sam dobila jednu lepu vest da će Naksi organizovati posebno druženje sa Kikim Lesandrićem 4. maja. I, dakle, posebne ljude, odnosno dobitnike, ćete voditi kod Kiki u studio, jel tako? Tako je, u stvari to je već počelo. S tim što će finale biti 4. maja. Ne znam zašto su odabrali taj datum. 29.4. da. Ali to je divna stvar. Javljaju se slušalci i otpevaju neku pesmu. Kike Lesandrića i Pilota otpevaju kako otpevaju. Naravno, ne mora to profesionalno. Pardon. I odabere se 10 njih, odnosno bit će odabrano 10 njih koji će povesti po još jednu osobu. Znači 10 slušalaca plus njihovih 10 prijatelja će da odu do Kike, odnosno odešćemo ih mi autobusom specijalnim našim do Ade, pošto je tamo Kikijev studio. Ja sam imao naravno privilegiju da budem tamo i ranije. Radio sam neke intervjue sa Kikijem tamo, pa mi je pokazivao gde šta i kako je mnogo lepa stvar tamo biti, boraviti, pa gledati kako oni to čačkaju te dugmiće. Pa onda Kike ispriča neku lepu priču, tipa kako on dođe ujutru prvi pre svih u 7 sati, ne znam, recimo dođe i kao ti si vjerojatno pričala sa njim iskreno sa tobom. Da. I onda divno su to priče, lepe su priče i onda dođu ljudi koji obožavaju te pesme na izvor, tu gde nastaju te pesme. I to je divan poklon ljudima koji vole njegovu muziku, opet dakle koji slušaju Naksi radio. Da. Koje su tvoje želje za naredne dane u Beogradu kada je u pitanju odnos prema radiju, kada su u pitanju tvoji neki formati i tvoje želje? Znaš kako, moje radijske želje su ispunjene onako malo bolje nego što bih ja to napravio planove, tako da tu ne bih ja ništa dirao, što bih rekao Čola. Što bih rekli neki prijatelji radije vašeg. Tako je, Zdravko Čolić, prijatelj Naksi radija. Tako da je to sve tu kako treba, znači radi se onako baš posvećeno. A što se tiče nekih drugih stvari, ne znam, ja ne razmišljam mnogo o tome. Mnogo volim svoj posao i radim to što mi je negde dato, negde sam se ja izborio da dođem do tih nekih emisija i do tih nekih stvari koje treba da radim i mislim da to korektno radim. Međutim, prepuštam tim nekim drugim ljudima koji su menadžeri, vlasnici Naksi radija, Maja Raković, Nikola Kovačević i Milica Kovačević, naravno, i ta ekipa. Oni smišljaju uvek uz neke još saradnike neke nove priče, nešto, rade uvek nešto novo. Ja se iznenadim, onako dođem i kao šta je ovo sad? Pa kao to smo eto novo uradili. I uvek je nešto novo. Ja sam mislio pre 10 godina još kad sam došao na Naksi radio, to je to što se radija tiče, tako to ide. Međutim, uvek može nešto novo da se uradi, uvek nešto zanimljivo i zato Naksi radio i opstaje na prvo mesto slušanosti, zato što je uvek neki novitet, uvek neka nova dešavanja. Stari, dobri, oprobani pevači u novim nekim pričama i tako dalje. A je lepo što ste veliki prijatelj i saradnik, dakle, mnogih medija, Naksi kao medij, kako da kažem. I čini mi se da sa svima održavate lepe odnose i onda se to negde i uzvraća, to poštovanje. Jeste, jer mislim, imamo mi konkurenciju, ali i nemamo. A sve postoji konkurencija. Tako je, nego što ne treba obraćati pažnju na to, nego treba graditi sebe. Kogod da je privatno lice, ne znam, osoba koja radi ovo ili ono, znači sebe graditi, ne dirati druge, ne podmetati im nogu makar, ako možeš da im pomogneš nešto možeš, ako ne možeš. Isto je tako u poslu, isto tako u životu, u ljubavi, u svemu i svačemu. Traži svoje ideje, bude autentičan, jel, ne gledaj u tuđe dvorište i nekako će sreća biti tu, nadomak tebe. Tako je. Ne treba zavidjeti drugima jer to je suprotnost od sreće, u smislu, jao, kako on to, ja neću... Pa potrudi se, možda ti možeš nešto drugačije, a bolje od toga ili drugačije, ali da budeš srećan, da budeš zadovoljan time što radiš i tim ljudima sa kojima si. To su dve neke najvažnije stvari u životu. Odabrati sa kim ćeš živjeti i šta ćeš raditi u životu. I ako pogodiš u te dve stvari... Mi ćemo u narednim emisijama razgovarati o vašoj lepoj akciji i saradnji sa Kikijem. A ove nedelje slušalci Naksija slušaju koga u Mojih 50? Aleksandar Čović, koji ne voli da ga zovemo Acor ili Aca Regina. Ali svi ga tako znamo. Mislim, retko ko zna po imenu i prezimenu. Da, kažu. Pa tako i on nekako prokomentarisao kad sam ja pitao, je li Aco ili Aca Regina, pošto je on iz Sarajeva, tamo se kaže Aco, ovde u Beogradu Aca, ali opet rekao je kao, ne volim ni jedno ni drugo, ali dobro, sad neka ide živ. On sledeće nedelje su Frajlice. A lepo. Tako je, pa onda imamo...
Elenu Ristesku i imamo još nekih. Milan Đurđević iz Nevernih beba će da dođe i tako. Sve same zvezde, navikli smo na to od vas. Pa, i sama si bila, šta ti kaš? Nisam to zbog toga rekla, ali hvala. Hvala te. Hvala ti ponovno na izdvojenom vremenu i pozdravi drugare naše u Naksi radiju. Uvek mi je zadovoljstvo da gostujem kod tebe, Sanja. Hvala ti veliko na pozivu i odazvaću se i sledeći put. Hvala ti, hvala. Hvala.